Ekipa, evo nas u novom videu. Ako se još niste preplatili, brzo se preplatite, lajkajte ovaj video i uživajte sad u novom videu. Krećemo! Uglavnom, Ravelo je rođendan, znate da ja volim njih jako iznenaditi sve. Sve će tu biti ono snimljeno i to. Uglavnom, idem s Elenom baviti nekakve ortodonta, nokte, nešto. Idemo kupiti te slatkiše, ona će raditi u neku kutiju sa slatkišima, ovo ono. Ja sam svašta tu nešto nakupovala, još jedan poklon čekamo, to su te neke easy slides što on želi, nemam pojma. Uglavnom, preuzbuđena sam, tako da, ajmo novi video! Došla smo Ellen prepravit nokte na nogama, pa smo izašle van jer ja moram zapalit. Uglavnom, full ćemo kasniti u školu, svugdje kasnimo, gledajte kako se još od mora gulim, uopće njih da vam ne pokažem. Kako se zove, da, kasni mi na posao, mi uvijek kasnimo, mi ono, jel tak, Ellen? Mi smo poznati da svugdje kasnimo, doktorica, kak je slatka, jel da? Tak da, daj ti nekaj reci, Ellen, daj reci nekaj. Nije tebi lako, curice? Da, bok. Eto, uglavnom čekamo noktiće na nogama. Moji su dobri, mene ništa, ali a njeni porukali se dole, tako da, to je to, ne? Evo, Ellen je otišla u školu, ja sam otišla radit, ranije sam zatvorila, jel žurim u City, ipak je sutra mom sinu rođan, briga me i za posao i za sve, živim za te njihove dane. Znači, tad si jako dam truda, kao što ste već vidjeli svi, to stvarno se jako potrudim da ono bude specijalan taj rođan i da si nikad ne zaborave ta iznenađenja za rođendan i kad odrastu da to prenesu i svoje djeci, naravno. Tako da, idem u City, idem naći tu neku Nike majicu, nešto, idem vidjet šta ima još da nešto uzmem, da mu to sve lijepo upakiram i s obzirom da je sutra njegova rođana, ja evo, to su čari posla, moram raditi sutra. Ujutro, mislim da ću večeras to sve, ali ja moram to vidjeti, doživjeti tu emociju. On kad vidi te Jordanke, on će, iako on zna negdje duboko u sebi da će ih dobiti, jer Ellen dobila sve što želi. Kad mu, ja mu kažem ovako, ja kažem danas, Mario, ajde daj moramo ići, kak se zove, do City, ja nešto uzetra ulaz sutra rođen. I to on meni kaže, e mama, ajde ne te fore, to si tak i Ellen radila, pa si je kupila sve kaj hoće. Tako da ja volim se s njima igra, da oni ništa, jer on ne može znat šta sam ja uzela, šta da nisam, tak da uglavnom idem ja sad u City, idemo svi kupovat nekaj za bucu, ajmo. Ja sam toliko zbuđena da sam ja, prvo sam otišla skroz, odem na žitnjak dole po robu, idem po cvijeće, onda krenem fulam City, znači ja sam toliko zbuđena da ono, to je prestrašno, sad se vraćam prema City, pa ja stvarno nisam, jel vidite tu sreću, pa to je ono, evo još ću mamu zgaziti eventi. Uglavnom, da, evo to, morala sam ja to vama reći da ja sam skroz otišla, koliko se ja dam u to, pa to je nešto nevjerojatno. Ja više uzbuđena nego oni, ko da ja, on, bože, dragi, izmjenom. Uglavnom, evo, blizu City, ja sam, vraćam se sad iz kontra smjera, ali okej, okay, bitno da ja to sve nađem. Ajmo. Nije mi to još to, idem još u Pick and Klopp and Burg. Ja sam to ko haljeno izgleda. Ništa mi se ne sviđa. Majice su prevelike, preširoke. Užasno, ništa mi se ne sviđa. Prerazočarana sam, ona cijena se boli glava. Ono, za to. Ali, ne znam, idem opet u Snipes, tam ću uzeti, nemam kaj.
sviđa mi se ovo. Sviđa mi se ovo. I majica mi se nijedna ne sviđa. Možda ovo. Znači riknula sam, sve sam prešla, uglavnom sve sam našla, iznenađenje, nisam htjela više tam po dućanu snimat, preživčila sam bila, morala sam što prije kupit, balone sam kupila. Sad sam zvala Jelen, moram njoj još neš kupit neka Kinder jaja, neš mi još fali za tu njenu kutiju, neš kaj si ona zamisla. I ja kažem, ja bi večeras to, ona kaže, ne dolazi, u obzirom ti to želi ujutro, kak sam... Znaš, oni sve žele kak jedan, tak i drugi, tak da ja ujutro ću njemu to sve pripremiti dok on spava i ja ću njega lijepo probuditi u 6:30, boli me briga da njega iznenadim, pa ja to moram vidjeti, pa to nema šanse da ja to ne doživim, pa to ne, ja rađe neću onda otvoriti, a vikend je moram raditi. Tako da, ne znam, uglavnom vi ste sve s menom, tako da ajmo vidjeti kaj ću ja izmislit, ona, ne znam, ajmo. Sad idemo spremat poklone, Mario će ovo, to sam Mara kupila, žita. To ćemo spremit, Mario otvara. Čekaj to. To su kopačke. Ja. Dovidim, nisi mi ne pokazao kako izgledaju. Pa ne znam, nije. Opasne. Kakve? Opasne. Da vidim. O, baš su lijepe. Jako su lijepe. Baš su lijepe. I tu idemo sad to sve tu nešto posložiti. Šta je ovo? Ne, to ćemo sad u Adidas vrećicu ćemo staviti. Mogu vidjeti šta je slajd, ovo? Možeš. Čekaj, ovo, ovak. Potrgo si. It's a brand. Potrgo si. It's a pa onda makne to i stavi u ovu vrećicu jednu. Čekaj, ti stavi u ovu. Ne, ova je veća. Onda u ovu stavi to. E, ti stavi to u tu. E, tako. E, a sad ovo otvori. Sad to otvori. Idem do tamo. E, i u tu stavi ovo. U tu stavi ovo. A ovo ćemo sad negdje rasporediti. Ovo, to ti mu sve pada. Vidite kako je to lijepo. Ipak sam ja te kupila. Kako je ovo lijepo. E, to Jelen odnesi. To Jelen treba. To Jelen odnesi za njen poklon. E, sad tu ostavi tu Nike. Tu u bas stavi Jordan. Koga? Ovaj Jordan ruksak. Daj pokaži kako je lijepi. Predivan, da. Ajde, to stavi u bas. I nemam vrećicu za ovo. I nemam. Easy slide još nisu došle, jebi ga. I sad idemo na čurečicu. Ula. Sutra ti je rođendan. Kak ti je bilo na treningu? Imam iznenađenje za tebe jedno. Može? Dođi ovdje, trebam ti reći iznenađenje. Ne. Dođi ovdje. Tu dođi da ti kažem iznenađenje. Raul, dođi. Imam iznenađenje za tebe. Za svoj rođendan se počasti. Kako ćeš spavat u onakvoj sobi? Ne, pa ja spavam tu. Tu, zakaj? Dođi ovdje, nisam gotova. Dođi ovdje, nisam gotova. Dođi ovdje. Zakaj spavaš u dnevnom boravku? Zato. Zakaj? Mogu dobit koji je on, kao prošle godine u sobi. Poklone. A, okej. Okay. A može sad jedno iznenađenje? Može? Sad lijepo za svoj rođendan ideš pospremiti svu sobu. Dara? Ne, neću, ako sam potpuno ja ne imam sobu. Ti su, ideš pospremiti sobu. Neću, pa nemam ništa, nisam ništa, kupila sam neku evo, sitnicu, ja to ću ti ujutro dati, sad odi pospremi sobu, dobro? Ne bi ti džabe snimala. Pa ne znam, samo snimam ovak. Jel ima kaj Nikolas? Evo, ajde, odi pospremi sobu. Najprvo slike pa da vidimo. Jesi mojiš poklona? Gle kako neće poklone. Čuj ovo. O, Jesse Jelen! Ajde, Raul. Ajde, idemo. Neću. Aha, sad on tebi pokazuje da ne nišu sobi. Jel ovo moguće? Dobro?
Možda u sakrije. Buca, samo za svoje rođendan odi pospremi sobu, ali sve mora biti čisto za tvoj rođendan. Dobro? Ne mogu još. Ajde. Može za 5 minuta. Ne. Ajde, ajde. Ja ne budu, najde zakrani svi. Kaj? Zakrani svi, onda idu u sobu. Pa ne, pa odi u sobu, kaj? Neću. Pa kaj miš da bi ja to tak? Ha? Buco? Nema nišu, zove, pa snimi joj ti. Ja, samo... ja umečat. Ne mogu. Ne, ne umeš. A kad možeš? Viš kak, svi imaju posla nekog. Ja, neko ti možeš. Evo, spremio je cijelu sobu, ja sam pospremila cijelu kuću. Jesi ti uzbuđen za svoj rođendan? Mhm. Je li da čekaš nedjelju? Ja čekam. Ha? A, kako se zove? Možeš ti sad reći kaj ti želiš za rođendan? Vidjet ćemo. To ne smijem reći. Zašto? Zato. Ne smiješ reći? Da. Je li si uzbuđen? Pa, rekao sam da. Ha? Rekao sam da. Jesi? Kaj, idemo onda sad spavati pa da dočekamo taj rođan više. Uh-huh. Može? Uh-huh. Ajde, idemo. Sad si neki, k'o da nisi uzbuđen? Spavam se. Spavati se, ajde, idemo spavati. E, kao što znate, on spava u boravku. Gledajte kak' je on to sve pripremio. Balone sam donijela. Donijela sam sad te vrećice. Tu mu je ovo za počastiti sutra za klub. Sad idem ja to sve lijepo složiti. I ujutro ću ga probuditi, jel... Htjela sam u ponoć, ali ne, rekao je da hoće ujutro, tako da, ajmo! Uglavnom, ne znam šuškat, on je zaspao u boravku, da ga to tako dočeka ko je Elen, jer Elen spavala sa mnom za svoj rođendan. Uglavnom, Jordanke smo spremili, tamo sam ih ostavila, tako da misli da ih nije dobio, pa ću jutro s Marijem to nešto izmisli tamo, ovo, ono, da ne misli da ih je dobio. Jer kad je išao baciti u špajzu stvari, tamo imamo ono vešeraj, mislim da je sve vidio, ali okej, nadam se da nije. Uglavnom, evo, sve sam spremila, idem spavati, ujutro ga budimo, ajmo. On spava. Dobro jutro. Sretan ti rođendan. Bebica, dobro jutro. Možemo ići u sobu? Ajde. Ajde. Idemo u sobu. Moramo požuriti, ja moram ići na posao. Molim te. Ajde. Natra čarape. Uzim još čarapa, ništa. To je. Jedva gleda. Ti ideš prvi, a ja ću ti pjevat sretan, ti rođendan, tra-la-la-la, sretan, rođendan, tra-la-la-la, sretan ti rođendan. Ajde, puši svječice. Bravo! Ajde da vidimo sad šta je mama kupila. Dobro jutro, Nikolas. Dobro jutro, Nikolas. Svi smo preuzbuđeni. Ajmo vidjeti što je to mama tebi kupila. To je to. To si si htio. Dobro, okej. Okay. Ajmo dalje. A, bez toga ne može, slatkiši. Opa. A? Jesu. Ja sam se tako bojala da ti se to neće sviđati.
Ovo isto je. A, dobro. To je tvoj džirta za tenisica, znaš da ti se vide, kužiš. I sad najveće iznenađenje. Jel znaš kaj je to? Ne znaš. Oooo. Oooo. To je tako. Mi se podijelimo, kaj nisu prekrasne. Jesi ti uzbuđen sada? Da. Jesi sretan? Da. No. Jesi lijepe poklone dobio? Da. Ajmo onda sad u boravak spavat. Ajmo. Ajmo u boravak spavat. Ja idem na posao. Ajde. Opa, kaj je to? Isuze, sretan rođendan. Ali još jedan poklon ti fali. Još je ja na putu. Kasni taj, da. Sretan rođendan, Buca. Ime suza, ništa. Sretan rođendan, Buca. Jesmo si to htjeli. A, mama je najbolja. Vječito plaćamo. Svaki rođendan plaćamo. A. So. A one čarape su ti da ti paše uz te, ruksak ti je da ti paše uz to. Sve je iskombinirano da ti uz te džordake pašu, kaj si si tak tio. Jesu dobre? Jesam fulala nekaj? Ne. A jedan poklon će nam malo kasnit, može. To je poklon iznenađenja, neka sitnica. Na koji ću odelim poklon? Može. Adela. To ćeš te ti jelen poslije, a ja idem sad raditi. Mogu? Da. Ajde. To se suze radosnice, svi plaćamo, kako mama razveselila. Došla sam s posla, Mario je danas bio zadužen za neke malo teže poslove razvažanja. Jel ti bio naporan dan? Jako. Uglavnom, djeca su sve, vidjeli ste kako smo mi njih sve iznenadili, sve, ja i Mario u organizaciji, ja dok sam pripremala sobu, kak se zove, i sve te poklone, Mario je pravio se da spava, pa je on išao po drugi poklon da odnese u boravak. Uglavnom, mi smo živi cirkus, jel tako? Znači, mi smo živi cirkus. Ti si živi cirkus. Uglavnom, djeca su otišla na trg. Elen je već bila, ali ima nekakve instrukcije, zadnji trening koji je počastio dečke i to. Čekajte da sjedam u auto, okej? Okay? I oni su otišli na trg i sad ja i Mario doma sami, nismo mi to navikli. I šta ćemo, kaže ona, ajde idemo ja ti negdje na večericu i popit cugicu. A di me vodiš, kažeš me sad u McDonald's uspeljati? Da, u McDonald's. Ja se nekaj čudim djeci, ono, pa vidi se kojih je na... A to ti je skup restoran. Skupo je tamo, nije tamo jeftino baš. Pa dobro, ono, od svih finih jela ja moram tam jest nekako salatu. Pa salata je skupa, imam ti ovaj mali one piletine, dođe jedan, daj ću ti naručiti. Ja to ne daj ti, jedem. Daj ti meni najbolje. Ja ću onda ostati na nekoj vodi, može. Tako da evo, nas dva se idemo podružiti, idemo proslaviti Raulov rođendan, nemamo kaj. Mogli smo i banu djeci na trg. Tebi se to sigurno ne da. To je predaleko. Da. Ne, vidite vi, jel vi sad vidite, ovdje ja se njemu ne da. I onda me pitate di je Mario, evo di je Mario. McDonald's i kaj idemo kod Gardena. A to nam je najbliži. Znači, kakav da još ćemo sudar imati, Isuse, nađi, evo, i onda se vi nekaj čudite. Ili se ja čudim, ja ne znam. Uglavnom, idemo si mi malo, bok. Idemo si mi malo... Uštat, jel da proslavit, pa mi naravno uvijek su sa nama, jel tako, viš kak' ja njih sudjevodim. A možda i dođemo do trga, ko zna. Ha, hoćemo banat. Gledajte vi kako on mene časti. Koji? Sa grill piletinom, gdje je grill piletina? Chicken. Chicken, da. 5 euro, ove. 2 euro, ti ovo bolje. Neću, be, moram meso, moram proteine, jes Mario, ovo. Da. Grill, ne, srednja grill, oću, srednja, da. Ma, to stisni, ajde škrtiće, imaš para kokenje, ajde, stisćaj to. Ovo je prvi, taj.
Preljep. Da. To stisni, nemoj me živcirati. Koliko dođe tamo? To je gratis? Da. Evo, izveo me. Sretan rođendan, Raul. Mama i tata su se finom počastili. Veš da smo bar s njegovim parama. E, vidite vi kak je meni tako 17 godina od mene zajebala. Uglavnom, evo, mi se častimo za Raulom rođendan. Sretan rođendan. Najeli smo se. Fino smo se počastili za Raulov rođendan. Moram neke reći o iznenađenju. Uspjela sam nagovoriti. Barba Mario. Mario, Barba Mario. Idemo, idemo na trku u McDonald's, jer tu sve kaj sam si naručio, sve mi je pojela. Sad idemo tamo. Nisam ni salatu mogla pojesti kad ne jedem, pa onda imaš manji želudac. Uglavnom uspjela sam nagovoriti mog mušića da idemo na trg, oni su svi na trgu. Raul, Elen i Nikolas nema ni peti da ćemo mi doći, pogotovo da će im tata doći, znači ja jedva čekam to. One face zbunjene, mutale. To će uglavnom biti cirkus, evo viš kako sve uspjela sam, uglavnom palimo na trg, tako da vidjet ćemo, ajde. Kaj nisi zadovoljna kaj mamica došla? Došla sam vas iznaraditi. Rođendan mama i tata. Gledaj, tato sam vam dopeljala. Dorjan. Jesmo mi vas iznenadili? Ne. Kaj ste vi znali da će mami doći? Kako to da je tata došla? E, a kaže tata, zamisli sad da dođemo na trg, oni svi puše. Ja kažem, bo... A to je bilo sad prije 10 minuta. Evo Mario tamo slo. Kak ti je rođendan? A na teru, gledajte kakve curice su mene čekali. To su sve od moje Elen prijatelje. Elen nije sretna kaj me vidla, ali one jesu. Aaaa! Ja uglavnom sam se morala slikat pa nisam mogla jebi ga to sve uloviti. Gledajte vi njih. Kao nisu sretni kad smo mi došli, evo došli kod nas. Dobar dan! Tetama, te sve! Došla te iznenaditi za rođendan. Evo ga, uglavnom idemo sa trga. Idemo. A ne znam. Nikolas, ne znam. Te plati parking. Idemo doma, uglavnom spremat se sutra za bazene i to. I na večer idemo još na jednu feštu, tako da vidimo se sutra. Evo, dobro, čekaj, evo. Evo, došao je taj dan za njegov parti. Ja, Fran i Nikolas smo u jednom autu, idemo vam povuk. A ja? Ja, Fran, Nikolas i Raul. Mm-hmm. Da, oprosti, ti si slavljenik, pa smatram da je to ko... Idemo po Raulovog prijatelja, pit ćemo put Adamovca. Poznatog prijatelja, to nije bilo kakav prijatelj. Da, i idemo u Adamovec i... Šmoša Gorica, njihova teta je iza u autu, s njom idu Elen i Eva. I ne znam, poželite mi sreću.
puno djece na bazenima, valjda ću izdržat, tako da, pustolovina ne krene! Friend stiže, ajde Raldo, čekaj prijatelja. Čekaj, ne vidim gdje. Evo, ja ću palicu od četiri, ajde. Čekamo. Evo, gledajte, vidite, kakva je to banda! To svijet nije vidio tu vadu, ja sretan ti rođana, evo poklon za tebe, da, sad je meni bed. Gledaj ga, znači oni njegov osmijeh od uvijek preslatki. Bok čić, bok! Idemo! Ajmo, gasimo sva četiri i putujemo! Što smo u Adamovec, Nikola i Raul tu loptaju se, čekaju. Dobar dan! Evo, ekipa krenula, tako da čekamo ostatak, pa ćemo da idemo unutra. Dobro, idemo unutra. Ej, ali ja sam ovdje, to moja pas. Jel može za video neko dobro dobacivanje, ono? Kao nogometaši stoje YouTube u banani. Nam se djeca, idu, ekipa se skuplja, još čekamo, koliko Raul još fali djece? Koliko treba, evo gledajte vi to, oni će da razvale ovo tu, nek snimam tebe, šta se skrivaš jebate, prijateljica s menom pa se skriva curet, njih dvije su kraljice, vidi, e dečki, vi svi morate čuvat njih dve, može? Ne. Isuse, ajde, idemo. Jedna banda unutra, druga banda vani. Došao Frendić iz Dinama. Ajmo! Opa! Evo, djeca se tu kupaju jedni, tam negdje drugi, unutra treći, ima ih 23 komada. Ja i moje cure smo dobile ležaljke. Zamislite, ima milion ljudi, a mi smo dobile suncobrane ležaljke. Bila kraljica, ostala kraljica. I ovi su unutra svi dobri, ne znam ni gdje su, skoro sam se razbila. Igraju deca, igraju. Jesmo svi na okupu? A di ona? Vidite vi koliko je to djeca. Niko mi se nije utopio, kaj? Ja sam uzela stvari. Gledajte vidi kako oni papaju. Jel vam bilo lijepo? Evo nas i sad idemo. Di idemo sad? Doma. Gotovo. Može jače! Bravo! Ajde Raul, puši za sreću! Vrticu su pojeli sve, roditelji lagano već čekaju, 8 sati je skoro, tako da, evo ga, i još jedan rođan je završio. Ko da vozim školu, gle, ko da školu ima, vidu svi doma, gle kako oni to lijepo, svi po dva po dva. Znači, svi me slušaju predivno, tako da, zato ja i slavim rođendan tu, jer imam predivno djecu, evo ga. Mame čekaju, idu oni svi lijepo, pa.
Hvala, hvala. Nećemo gledati mi Keva. Keva, sad će ti doći Keva. Evo, došli smo doma s rođendana. Idemo na otvaranje, to si otvorio, na otvaranje poklona redom. Joj, Elena, prosti, čekaj. Ajmo redom. Ajme, kaj je to da vidimo? Kak je dobro. E, a ja ju gledala, ne vjera, dobro da je nisam uzela, da. Ona je dobro. Da, da. Dobro. Ustavili malo para. Opa. Ajme, kak su lijepe. Ajme, prekrasne. Baš su prekrasne. Predivne. Idem se autoširati. Ajde, pa ću ja. Dobro. Neću sam da vam kažem da je 12 sati, da smo tek sad došli doma, jer smo išli na neku feštu i gledali tekmu. Mislim da je oči mak. To su tvoji najdraži. Najbitnija je čokolada, jel tako? Da, da, pa to je to. Zna tvoj prijatelj kaj ti voliš. Isuse, pa on nije normalan. Vidi. To je čičmak, čuća me. Čuća on mene. To odmah možeš baciti u smeće. Ma da. To za to ti kao treba. To se vi glupirate s tim koda. Kako je ovo lijepa vrećica. Čujem žvake neke. Baš je lijepa vrećica jako. Tu su ti taj bomboni. Bar mislim kad povraćaš, ono je lijepo. Dobro. Ovo su mi najdraži gumbi. Kak tebe svi poznaju. To ti je onaj tvoj prvi gifter. Aha. Kako pravi ti zoveš. Mhm. Znaš koliko vam dugo nisam. Ajme. Znaš mi koliko nisam. Naravno, nađe, pa njega ne mogu ni zaboraviti. Na njega volim ko... To sam već makla. Dobro. Je u stvari si najviše kuverte dobio. Pa svi vam sam rekao da mišao kuverte. Šta je ovo? Šta je ovo? Kako je ovo kuverte? Jeste li vidjeli djete koje slađe voli novac od moga Raula? Znači slatkiša, nema da zafali. A mi sad gledali tekmo, nismo, pa da smo se trebali izvaditi. I to je to, sad su to koverte, ok, da. To neću snimat, ok, da. S novcima ćemo nešto kupiti, uglavnom, jel tebi bio lijep tvoj rođendan? I sad se veselimo, prek sutra nam dolazi rodbina i neki kumovi sutra, kroz tjedan će se to, pa ćemo još malo to proslaviti. Ajde, lako da će. Dobar dan, novi dan, zadnji parti. Raul ide pripremit slatkiše za goste, jel tako, ne slikam te, baka nam je napravila tortu od jagoda. Sokove, sve smo napunili, znači vani je 34, klima nam radi, prevruće, tako da Nikolas je u Fortniteu, galami, Jelen ga je špotala već 100 puta, tako da evo, Raul će sve pripremiti i onda dočekamo još obitelj i rodbinu i mislim da onda rođendan može završiti, jel tak? Kako mora? Sa novim poklonom završiti. A novi poklon, ko zna kad ću dati. Samo se molim Bogu da dođe dok ne idemo na more. Jer za 10 dana već palimo, ali tako? Dobro, ajmo čekat goste.
A obitelj se skupila, ne daj da nam snimaju osim teta, teta je jedina moderna, ovi ne daj da snimamo, uglavnom slavimo, Raul je dobio samo lovu. Ajde Raul za kraj puši sa sreću svoj rođendan. Hvala vam na još jednom videu i goodbye!